umjesto predgovora. Aforizam nastaje tako što se napiše. Autorizovao bih svoje aforizme, ali ne znam ko ih je napisao. Žena, to je ljubavni aforizam. U prvom licu. Ja znam šta budala misli. Sve dublje sagledavam život, a misli sve pliće. Roditelji me izveli na pravi put, između Šiljegovca i Kaonika. Zagubljeni u nevremenu. U velikoj smo dilemi. Da li su nam samo vođe slijepe? Udario brat na brata. Sa komšijama odavna ne govore. Izgradite jednom tu demokratiju, pa da je prodamo. Srbija gradi, Beograd se smeje. Kad vidim blještavu knez Mihajlovu, setim se kako ga je Srbija ugasila. Srbija nam je na prvom mestu, odmah posle Beograda. Ovoliko dahija, a Adu Kale potopio Đerdap. Otkad su nam ukinuli vize, prešli smo sve granice. Rat na Balkanu ima sve manje šansi. Mnoge je već iskoristio. Nije svaki posao težak. Evropa nas radi iz zadovoljstva. Lopovi i policajci. Policija nema vremena da se bavi mitom i korupcijom. Zapostavili bi svoj posao. Policajci ne prijavljuju kolege lopove. Čuvaju ugled policije. Nije sve leva ruka, desni džep. Ima nas i dešnjak. Hvala. Poštovani prijatelji, dame i gospodo, uvažena publiko, dobrodošli na predstavljanje najnovije knjige zbirke aforizama Dragana Matejića pod nazivom Zagubljeni u nevremenu. Ako izostavite slovo B u prvoj reči ili ga stavite u zagradu, kao što je to učinio naš autor, onda zbirka ima drugačiji naziv, pa izvolite sami, čitajte. Hvala Draganu što je poželeo da je ovu knjigu predstavi pod našim krovom, Kulturnim centrom Kruševac. Naravno, Dragan Matejić je prijatelj ove kuće, prijatelj našeg Međunarodnog festivala humora i satire. Evo, Kulturni centar mu je objavio ovu 10. knjigu. Ali ja ti da predstavim učesnike, goste. To je Dejan Ristić, satiričar iz Kruševca, jedan od recezenata ove knjige. Dobrodošli, Dejane. Zatim naš gost, satiričar iz Ćuprije, Milan Lazarević. Njemu srdačno dobrodošli, dragi. O ovoj knjizi večeras govori Ljubo Dragobradović, jedan od urednika ove knjige i recezenata. Aforizme čitali su i čitaće članovi dramskog studija Bata Miladinović, Kulturnog centra, Milena Radenković i Marko Vučković. A za muzički trenutak ove večeri je zadužen Aleksandar Milanović, učenik muzičke škole Stevan Hristić, svira klarinet u glasi profesora Tomislava Nikolića. Čućemo ga nešto kasnije. Rekla sam da je ovu knjigu pre nama objavio Kulturni centar Kruševac ove godine u ediciji Čarapani iz naše Zlatne kacige u okviru našeg festivala. Za izdavača magistar Miroslav Smiljković, direktor naše kuće, zatim urednici Ljubo Dragobradović i Ljena Panić, saradnici Ana Bašić i Slavica Nedeljković, lektura Jelena Protić-Petronijević, a izgled korica, karikatura Goran Ćeličani. Bila je ovo svevrsna lična karta nove Draganove knjige, a ja ću samo par rečenica iz biografije, jer sam sigurna da je dobro znate. Rođen je, kao ste čuli, u Velikom Šiljagovcu, 50. godine, gde sam i ja rođena. Satiričar, aforističar, dramski pisac, objavljivao u značajnim humorističkim satiričnim časopisima, objavio prozne satirične knjige, radio komedije, drame, dečije, radio igre. Naučio fantastičnu dramu, dva puta je bio pobednik festivala Zlatna kaciga, dobitnik je nagrade Simo Matavulj kao 10 nagrada za satiričnu pesmu i kratku priču. I evo, ja bi sad zamolila jednog od recezenata Dejana Ristića. I vaš pogovor o ovoj knjizi je izgleda zagubljen ili zaguljen. Pa evo, objasnite, zašto ste vi promoter ove knjige? Zbog čega je treba pročitati? Evo, ja ću pročitati ovu recenziju, da kažemo recenziju.
moj komentar na ovu knjigu. Zagubljeni ili zaguljeni pogovor. Sretnemo se na ulici, a on mi kaže, ti ćeš da mi pišeš ovo. Hoću, ali zašto ja? A zato što to nikada sad nisi radio. E pa ja sam vidio naopakog čoveka, ali ovoliko. Još se nije slegao mulj, koji je svojom prošlom knjigom uskovitlo u našem razmišljenju, a Dragan Matejc ne sedi skrštenih ruku, čekajući da se talog sledne, već sam s novom, petom knjigom aforizama, a desetom po redu tera da napregnemo vijuge i shvatimo na šta tu pisac cilja i ukazuje svojim otrovnim strelicama. A Matejc to čini transparentno, neuvijeno. I kako nam on sam kaže, moji aforizmi kažu ono što ja ne smem. I ne sruči on to onako sirovo, rogobatno. Ne, on ih prvo prethodnog lanca doteruje, filigranski obradi, pa nam ih tek onda servira, posluži na tacni, da ne moramo mnogo da mozgamo. Bez pardona, pisac se hvata u koštac sa svakom problematikom. Nijedna mu nije strana i nijedna se ne plaši. Nezaobilazna tema mu je glavni grad. U Beogradu uspevaju i oni što se ne sade. Kači se sa Evropom. Puko nam jaram, Evropa nam sprema jači. Začikava organe reda. U Srbiji više nema lopova, a ni manje. Ili zadirkuje vlast. I pre izbora loše se živelo. A kako bi Dragan bio aforističar da se ne nasmeje i sebi? I zato kaže, ja znam šta budala misli. Ono što svakako ne smemo zaboraviti kad pričamo o Matejcu kao umetniku je njegov širok spektar izražavanja. Pa tako njegove radove srećemo svemu aforizmima, u kratkim pričama, dečim pesmama, radiodramama, dečim radiodramama, jednočinkama, a oprobao se i kao pisac naučno-fantastične drame. I čega god se dohvati, to i pozlati. Gotovo da ne postoji žar u kome se nije okitio lovorikama, što je samo dokaz da je to umetnik čiji rad treba pratiti i od njega učiti. Mnogo je u svetu Matejića, Dragana još i više, ali je samo jedan ovaj naš, naopak, kakvim ga je Bog dao. A i kakav bi bio kad je naš, zato i kaže, i ludnici imaju najpametnijeg. Umesto da sedi miran, naš Matejić nešto piše, umesto da ćuti, on muti vodu, kao da ne zna da umilja to jagnje dve ovce sisa. I priseća se, nekad smo kao deca čuvali stoku, sad ih čuva policija. Matejić je jedini koji je svoj grad osvajao od spolja. Svi to radi iznutra, a on od spolja. Iz Beograda, Zagreba, Bosne, Dalmacije, Paraćina, Ćuprije osvajao je Kruševac. Pitali su se dušebrižnici čiji je, koga gura napred, jel ga neko zna, komu je otac. I niko nije znao odakle se stvorio. A on je nastavio da juriša na neosvojene zidine nagradama i priznanjima. I uspeo je. Grad mu je otvorio svoju kapiju, ali on nije ušao kroz nju, nego je okićen lovorikama i šetao napolje. Osvojio je on sijaset nagrada, ali se ne zadovoljava time i ne plaši da ne pokvari ocenu, nego iznova, još i još. Nagrade mu radio dramu, on piše aforizam. Nagrade mu aforizam, on piše priče. Sve naopako, ali ne prestaje da piše nikako. Zato i kaže, radim, a ne primam platu. Ja sam volonter. I kao čovek koji dobro poznaje problematiku, primećuje, suprotno statističkim podacima, raste nam broj krupne stoke. Pitaju se ljudi kako to Dragan Matejić smišlja aforizme. A do sada nam ih je podario preko 3000. Ali on ima drugu taktiku. On ih ne smišlja. On samo zapisuje ono što se oko njega dešava. Oni urade, on pribeleži. I tako u svom stilu evidentira. U ludnici više nema mesta. Sve smo popunili. Što se mene tiče, sa uživanjem ću čitati i iznova se smejati i smejati aforizmima iz ove i prethodnih knjiga, iščekujući sa nestrpljenjem nove i nove Matejićeve umotvorine. Uzevši da ovo zagubljeno ili zaguljeno nevreme u kome živimo,
neće tako brzo proći, to će biti pregršt materijala za sljedeća izdanja. A pouzdano znam da Dragan Matejić nije lenji čovjek i da već sada šilji pero i vredno ispisuje. Sad drugačije razmišljam. Čekaj, a šta ako nije on naopak? Šta ako je naopako sve oko nas? Hvala Dejanu. A ja bih zvala Milenu i Marka da dođu. Slušamo drugi krug aforizama iz najnovije knjige. Inače, ovaj izvor koji je gospodin Ljubo Dragobradović napravio za svoju recenziju. Mi smo olakšali sebi i eto i tih nekih 40 aforizama izabrali. Dogovorili smo se tako da to budu oni. Izvolite. Šipak u potrošačkoj korpi. Ujeo sam se za jezik, da i ja gricnem malo mesa. Biće mesa za ručak. U supu je upala muva. Odrezili smo se na vreme, taman kad je naišla nova tura. Stanje sa nama je tako, pa smoči. Da nam je danas živ Nikola Tesla, bio bi kurir u EPS-u. Vlast je uvek iznad naroda. I goblene smo uvozili da bi ih izvezli. Između dve budale mi biramo obe. Rekoše mu da Bog da vodi oslepce i on osnova svoju stranku. Doveli smo ih na vlast. Niko drugi ih nije hteo. Nemamo vremena za predizborne igre. Igramo se sa narodom. Mediji i ostale šarene laže. Novinari pišu i pod pseudonimom. Sramota ih je šta su napisali. Jutro bi bilo pametnije od večeri, da nema jutarnjeg TV programa. Kakva kriza novinarskog morala? Toga nema. Dok se radnici oštre, sindikalci ga tupe. Radnici su štrajkovali po ciči zimi. Tako je zamrznut štrajk. Ujutro odrežem parče hleba. Na podne stavim na njega kašiku pekmeza, pa sve to uveče u slast pojedem. Štrajkači više ne bacaju ni paradajz, ni jaja. Kriza, brate. Hvala. Milan Lazarević, prijatelj Draganu. Ali smo imali prilike i mi u kulturnom centru da se družimo s Miletom mnogo pre, ili tako? I prijatelj po peru. Pa evo, večerašnji, ja kažem, gost, učesnik. Kada je počelo vaše druženje sa Draganom? Ja sam sa velikim zadovoljstvom prihvatio da, nadam se, pripomognem da ova večer bude raznovrsnija, ali pošto je biografija pročitana, recenzija pročitana, ostaje mi da odgovorim na pitanje. Dragan je konkurisao u Moravskim tajnama Međunarodnom festivalu 3 puta. Pre 3 godine dobio je prvu nagradu po kvalitetu teksta i sljedeće godine trebao je da dobije, mi smo to pomerili na 3. nagradu i ove godine očekujemo da neće ni da konkuriše. Ja mu predajem nekoliko knjiga pa će on to da rasporedi. I raznovrsnosti da pročitam nešto. Draganu čast pročitaću pesmu o despotu Stefanu Lazareviću. Ona glasi: I bi dan despot pade, i bi dan u duši i zidinama Manasije. Despot na konju, gospodu se moli. Na ljubav misli, mač mu u ruci. Zašto baš ja, gospode, da jašem i sudim? Tako je zapisano,
reče prorok i nestade. Despot pade s konja, mrak nasta. I tri haiku pesme na temu Kosova. Kiša i vetar, lišće i reka, pust grad. Vinogradi zreli, carstvo nebesko, krvav vetar. I Lazar na Kosovu, vojska stigla, Slepčeva pesma. I sada, bez pretenzija da budem ravan Draganu, pročitat ću i tri aforizma. Mi smo talentovan narod, sa tako malo truda stigli smo do dna. U fudbalu samo golman zna šta brani. Rekoše mi, ti si talentovan, zaslužuješ naše sažaljenje. Hvala našem dragom gostu. I nemojte vi baš da štedite Dragana, nek dobije on te nagrade. Karl Štamic je autor koncerta, kompozitor koncerta za klarinet, a kao što sam rekla, Aleksandar Milanović, učenik muzičke škole Stevan Kristić, svira nam. Izvoli, Aleksandre. Thank you.
još ćemo ga čuti. Nadam se da se dobro snašu zvuci ovih, ovo što čujemo s polja, pretpostavljam da su navijači. A sada pozivam Milenu i Marka da čujemo i treći krug aforizama. Izvolite. Selo neveselo. Sve je više neobrađenih njiva i obrađenih seljaka. Da nije ovoliko seljaka, Srbija bi bila razvijena poljoprivredna zemlja. Ostali smo na pašnjaku. Kući nema ništa za večeru. Životinjski nakot. Pas zapišava drvo, a džukela čoveka. Crvenkapa traži rehabilitaciju vuka. Lovac je promijenio iskaz da vuk nije pojio babu. Brojim ovce pred spavanje. Volim da smo na okupu. Crne misli na belom papiru. Čitulja je mrtvo slovo na papiru. Nije podlegao pritisku. Umro je na nogama. Da nije tačke na kraju, životnoj drami nikad kraja. Taši, taši, tašta. Tašta je besna. Zakasnili smo sa vakcinacijom. Idi do đavola, rekoh ženi i ona ode kod majke. Tašta nam nije odavna dolazila. Ovim putem zahvaljujem. Grešne misli. Mislim. Znači nisam oženjen. Spajalica na zahtjevu za razvod je jedino što ih još spaja. Moja žena prati modu, pogledom. Našao sam ženu svog života, a život nikakav. Hvala. Bili su to Milena Radenković i Marko Vučković, članovi dramskog studija Bata Miladinović Kulturnog centra. Pozivam jednog od urednika, jednog od recenzenta ove knjige, gospodina Ljubodraga Obradovića, da kaže svoje slovo o ovoj knjizi. I zašto se Kulturni centar odlučio da objavi Draganu Matejiću baš ovaj naslov? Dobro večer. Pa evo da odgovorimo odmah na pitanje zašto se Kulturni centar odlučio da objavi ovu knjigu. Zato što je deseta i zato što smo znali da će promocija biti baš večeras kad Napredak slavi ulazak u prvu ligu. Zato je i bilo ovih salvi, petardi, možda je bio i vatromet, nismo videli, ispuštene su zavese. A evo šta sam ja zapisao u ovoj knjizi. Dragan ima tu nameru da uvek angažuje neke koji nikad nisu ništa pisali o njegovoj stvaralačkoj veštini, pa je tako i drugog recenzenta iznenadio kao i mene. Kada je meni Dragan rekao da ja kao urednik Zlatne kacige napišem nešto o njegovoj knjizi, bilo mi je drago, moram priznati, ali sam se odmah i uplašio kako ću ja to uraditi. Jeste da sam pisao po neku recenziju i prikaz za knjige poezije, ali to je nešto sasvim drugo, meni bliskije i samim tim lakše. Pitajući se kako ću i šta ću, uzeo sam knjigu i počeo da je čitam. I posle pročitanog prvog aforizma u knjizi, aforizam nastaje tako što se napiše, znao sam kako ću ja napisati ovaj prikaz. Sad ću i napisati. Ako uspem da izmamim poneki osmeh kod vas, posao je dobro obavljen. Jer nisam ja Dragan, pa da čitaoce do glasnog smeha dovedem. Ali nikad se ne zna. Možda će mnogima ovo pisanje izgledati smešno. Ja sam se odavno pridružio onima koji misle da o pisu, bio on pesnik, prozaista ili aforističar, najbolje govori njegovo delo i da kritičari i tumači onoga šta je pisac hteo da kaže, tu procenu koju će čitajući delo steći samo kvare.
Zato u ovom mom prikazu od takvog pristupa odustajem, ali za uzvrat predlažem moj odabir od svega napisanog koji može čitaoca koji je u žurbi navesti da se i sam upusti i detaljno, u detaljno čitanje knjige i napravi svoj izbor. Moj izbor ste već čuli. Pa izvolite, čitajte i ne brinite. Ako se glasno smejete, niste zagubljeni, nevreme je tek pred vama. Evo, preskačemo ove aforizme koje ste čuli. I onda kaže, posle ovog, našao sam ženu svog života, a život nikakav. Tu ide, e, jeste vrag ovaj naš Matejs Dragan. Čim uzme olovku u ruke, on pređe prag i zagubi se u nevremenu, koje nam ovaj život dnevni tako nesebično daruje. I ne znamo da li smo to pokisli iz oblaka ili od životnih neprilika koje su vrelo naših života. Jeste Dragan vrag, jer zna znanje, posle prvih 9 knjiga zna da je 10. isto kao i prva i da se i pred njom uzdrhti od iščekivanja skoro kao i pred prvom devojkom. Zna Dragan da aforizmom neće promeniti svet, kako to sanjaju pesnici, ali će dušu izločkanu kao putevi u Šiljegovcu aforizmima ispeglati kao bageri kruševačke seoske puteve do prve kiše. A i to je nešto, pokosit će se pšenica i uzabrati plodovi seljačkog rada, od tog rada i Beograd će da preživi. Aforizmi koje Dragan ispisuje, tako mu dođu kao rame za plakanje za sve ostavljene na cedilu, gurnute u vrtluge bujičnih potoga, za sve obespravljene, unižene, eksploatisane, za sav narod. Taj šamar koji on aforizmima opali onim drugima koji nisu sa ove planete, narodu dođe kao melem na ranu i donese mu neki spokoj. Jer kad spoznaš nevolju, bit će i lek. A Dragan zna da sve te nevolje koje lome običnog čoveka, pa bio on seljak ili radnik, neobrazovan ili intelektualac, složi na papir crno na belo, baš onako britko kako i treba da se čitalac ili slušalac